posljednjih dana da se jako bolničke hrane jedan zvuka da smo povećani u razvoju vize koje se bude na počinje. Da li ministarstvo planira možda nešto u tom pravcu, znači da će biti možda i trećine bolnica se ja mislim da je to preporuka ljudi koji se bave tim službe koji se samo preporukama kada naraste broj obolelih od gripa i to je jedna mera da se obustave posete ili da se redukuju ili da se obustave. Po meni je mnogo bolje poslušati, moramo da poslušamo te koji se bave time, da bi prekinuli taj lanac, da bi smanjili broj, jer možete zamisliti, ja želim ljudi samo da razumiju jednu stvar. Ako je neko došao da se operiše iz nekog razloga, a vi dođete prehlađeni, vi prenesete taj virus, vi komplikujete život i poskopujete toku i sve ono što je rađeno tom pacijentu. Ništa drugo, sem toga da spasimo onoga koji je u bolnici ili da ne dobije se nešto pacijent koji je posledno došlo kod pacijenta pa neku bolničku infekciju. To je iz tog razloga i to je preporuka naše službi da važi za sve bolnice. Da će sad to početi zvanično se promenje svim bolnicama ili već počelo? Znači svuda gde, znači to se prati bukvalno po svakom domu zdravlja, gde god ima povećan broj obolelih, ide se sa ograničavanjem. Moram sam još jedan pitanje, u javnosti svetskoj opet su se pojavili neki novi virusi, također sve oni su još uvijek daleko od nas, ali da li se sad razmišlja u tom pravcu da počnemo se već spremamo možda za neko eventualno? Korona nas je naučila da moramo da budemo spremni za sve. To što je danas daleko ne znači da će biti sutra i neka opuštenost da kažete, ja znate, to je nešto daleko, to ne dolazi u obzir, mi jednostavno moramo da budemo spremni za sve, jer takva su iskustva pre par godina, sećate se sami, i moramo da pratimo šta se dešava negde, da bi mi bili spremni ako dođe do nas. Najviše volimo da ne dođe, ali ako dođe da imamo spremne mere koje ćemo da